Ajdemo, Milašine, presvlačenje. Sačekaj, Cilje, sačekaj. Ja se izvinjavam, ja sam donao i kilo rakije. Nemaju u države. Za vas. Mislim, za osoblje. Da propere, hoću da kažem, za dezinfekciju. Dona sam ja nešto. Neka, ajde. To ćete i s doktorkom, moramo da požurimo. Hajde, Milašine, spremila sam ti kasetu. Hajde, presmuti se pa da te priključim. Evo. Kad je bal, nek je veselje. E, Petlovak, samo da znaš da sam te vidio.